Kako ti se dopalo pevanje? Ne može se živi od ovih SPS-ovaca ako ne vladaju, ometaju, moraju da dominiraju. Sve mora. Užas. Vidiš ti to? Strašno. Ma ne vredi to. Znači, mi, pazi, slušali smo ih ovakve godine, sad da ih slušamo pevaju. I sad je da kako pevaju, stvarno, ja ne razumijem. Stvarno. Ali dobro, neka, bar... Ivica je u pravom smislu reči shvatio da ovo je zabavna emisija, zato nam je pevao. Sad su otpevali. Sad su otpevali. Ovo je bilo. Čuti, ti će mi kažeš ko je otpeo, ko nije. Možemo mi još? Neka, sad će Milena malo da priča. Vidi ovako, kaže, jedna od stalnih feminističkih borbi je ona za besplatni i legalni pobačaj. Jesi li ti za to, za te zahteve? Da li sam ja za pobačaj? Da li si ti za pobačaj? Pa nekako ja bi izbjegla taj pobačaj. Izbjegla bi pobačaj, ja? Ma mislim sad baš. nije prilika. Ali su žene jače i pametnije od muškarca u svakom smislu? Da. Kažu da. Pomoć publike. Stvarno? Da. A u čemu ste vi to recimo pametni? Ajde, vidite, su pametniji od nas. Neću se izjašnjati. Pa recimo više smo, jače smo, to si na početku rekao. Evo, kako ti možeš sad od mene da budeš pametniji? A ona tebi priča kako od vas ne može da se živi, gleda ona silom sve. Ne daj Bože da bude na vlasti. Ne daj Bože, pa ti čoveče tri... Ja sam zato i došla ove večeras da se preporučim u tom smislu da žena konačno dođe na vlast. Tako. Da žena konačno dođe. Ništa. Ja bih zamolio direktora televizije Fox da se povuče jer Milena dolazi polako na njegovo mesto. Na televizije se kreće? Pa uvek. Uvek se kreće od televizije. Prvo se osvajaju televizije pa onda vlast. Dobro, Ivice, nećemo sad o tome. Dobro, jesi li ti Milena nekad dostavljala mentalno i fizički nekog muškarca? Ja to redovno radim. Ja to redovno radim. Zašto? Pa da bude zabavno, dosadno. Kome zabavno? Njemu ili tebi? Njemu. Njemu je baš zabavno kada ga mentalno dostavlja. Da. Oni to vole. Oni to vole. Ako bi recimo sad, s kojom situacijom, trebala mentalno Ivicu da dostavljaš, da ne pominješ njegovo radno mesto, kako bi ti to radila? Pa možda ne bi se otela utisku da ga prvo ajsnem fizički. Da ga ajsniš fizički. A onda bi prešlo na mentalno. Dobro, ajde recimo fizički smo prošli. Dobro, to smo prošli. Znači on sad ovdje bez svesti. Kako smo prošli fizički? Kontemplativno smo. Nećemo sad to fizički pustiti. Ajde sad kao mentalno ga nešto, kako bi ga ubilo onako mentalno? Kuda izlazimo večeras? Gde ćemo jesti? Šta ćemo raditi? Čisto zlostavljeno. Pazi. I šta bismo radili posle? Pa što, ajde zlostavljaj mene malo tako, majke. Ajde zlostavljaj me. Vidiš kako je meni teško. Vidim. Majke mi, nikad ti ne bi bio u koži.